Nije lepo bacati smeće. Marko. Nije lepo bacati smeće, a pogotovo nije lepo bacati smeće u prirodu. Čuvajte našu Adu, treba će. Šta da kažem? Zdravo. Nije lepo bacati đubre, a pogotovo u prirodu. Čuvajte našu Adu. Pogotovo trebate da čuvate kad smo u šumi. Zato treba će nam Ada da bolje udišemo vazduh. Cijela lekcija... Dobro, Marko, sad se tako prekinem. Nije lepo bacati đubre u prirodu. Uopšte nije lepo. Sad sam se zbunila. Nije lepo bacati đubre, a pogotovo u prirodu. Čuvajte našu Adu, treba će. Tako je, ja